Ćao, drugari. Sada ću vam pokazati kako ćemo da nacrtamo jednog leptira od peska. Za to nam treba mala priprema. Naravno, pre početka rada lepo ispolirajte čašu ili činiju, ono što planirate da koristite. Evo, ja sam to već završila. Ja ću da koristim ovu malo dublju čašu. E sad, najviše zbog simetrije, možete ovako da isečete i da stavite da prosto precrtamo, znači samo oblik leptira da bi kasnije kada budemo pravili od peska, dobili lepog i simetričnog leptirića. E, ja ću to da uradim ovako, možete da zalepite unutra i ovaj sa spoljašnje strane crtamo i to je nešto što ćemo da, izvinite, to je nešto što ćemo da obrišemo, znači kasnije skinemo acetonom kad završimo crtež. On nama služi samo da bismo lakše videli kada radimo peskom. Ja sam našla ovog preslatkog leptirića i sada možemo da se bacimo na posao. Evo, ja sam to malo prilepila da se ne pomera i sada mogu da, znači sve što nam treba je jedna tanka četkica, najobičnije iz laka za nokte. Boja je potpuno nebitna jer se to kasnije skida acetonom. Evo, ja ću sada pokušati vama da to lepo snimim. Znači, najopuštenije slobodnom rukom, to je čisto za vas, neki da kažem vaš pokazatelj, ne morate ni sve linije, dovoljno je da otprilike napravite malu skicu, da tako kažem, da kada kasnije dođe pesak, da možete lakše da odredite da naprosto taj leptir bude što lepši i što simetričniji. Otprilike. Ups. Još malo, druga strana. Naravno, osim leptira, crtaćemo i neki cvetić, nebo, oblake, sunce i tako nešto lepo. Ko voli boje, može da crta i zalazak sunce i to je isto mnogo lepo. To možete da koristite gotovo sve nijanse, narandžaste, ljubičaste, roze. Bitno je samo da se te boje lepo prelivaju. E, to je to. Sada ćete da vidite kako to izgleda kad ja izvučem ovog leptirića. Vidite, ništa više meni tu ne treba, ovo mi je sasvim dovoljno. I naravno, ovo ću kasnije sve da skinem acetonom. Počinjemo. Ako želite da nacrtate i neki lepi cvet, na primjer neku ružu, a mislite da će vam to biti teško da odredite kada crtate peskom, ovi možete i to da pripremite unapred kao malo kao skicu. Čisto da vama posluži, to se naravno skida, to je sa spoljašnje strane čaše i to ćete skinuti acetonom kada završite crtež, to je čisto neka skica, nešto da bi vama bilo lakše. Evo, ja ću otprilike da skiciram. Ako mislite da vam je previše teško da nacrtate ružu, naravno da možete i da precrtate. Možete da uradite šta god
da vam kasnije bude, da kažem, lakše. Tako će da izgleda neka moja ruža. A ne znam da li ste vi nešto videli. E, mogu. Možda neki listić. I ovde. Otprilike. I ovde možda mogu jedan, da kažem, pupoljak. I ovde ponovo neki pupoljak. To je otprilike to, ne znam koliko se sad to vidi, pošto je boja svetla. To je čisto neka priprema koja će samo vama da koristim. Možemo da počnemo. E, prvo crtamo cvetiće i travu i ono što nam je najbitnije da imamo je svetlija i tamnija zelena. Ukoliko nemate dve nijanse zelene boje, nije nikakav problem. Samo je potrebno da koristite neku tamniju boju. To može da bude crna, može tamno brown, mogu zelene šljokice. Možete da stavite i žutu, zato što crtamo travu, tako da to nikad nije neka ista nijansa, ja ću staviti više različitih boja. Kada krenemo, isto jako bitno, da stavimo na negde, to neću još zapravo, prvo moram da nacrtam travu. Ja ću da koristim tamnije zelene šljokice. Sa svih strana. I stavit ću malo, ovog puta ću staviti malo brown boje. Sada mi treba štapić. Eto je ovaj običan štapić za ražnjić. I šta sad radimo? Sad crtamo. Crtamo travu. Ovako. Sa svih strana. E sad, stavit ću negde malo žute boje. Čisto da bi to malo onako izgledalo lepše. I sa žutom to isto. Vrlo malo. Sada ću samo negde da ubacim neki cvet. To ću da uradim tako što ću da stavim ovako negde rozu, pa ovako. To cveće koje se sada vidi prvo kroz travu, ti cvetići su zapravo nama najkrupniji. I njih treba da nacrtamo onako malo više da se potrudimo da budu što precizniji. Uvijek je lepo kada ima više različitih nijansa. Evo.
sada ćemo da nacrtamo tako kroz tu, aha, sad izvinite, sad ide zelena ponovo. Tako. Ću malo to da približim. Sada treba da nacrtamo što preciznije neki cvetić. Evo, ovaj izgleda ovako. Pa je onda ovaj neki sitniji. Ovako. Pa sad idemo ovaj. Sljedeći, opet ga prekrijem zelenom. E, ovdje će biti više od jednog cveta. Tako. Pa su onda ovdje dole manji cvjetići. Ovako nešto. E sad ovdje mora još malo zelene preko. Da bih mogla malo bolje da ih definišem. E, super. Ovdje imamo jedan malo veći, lepši cvetić. Ovako. To moramo malo bolje da definišemo, pošto je veći. Čim je nešto krupnije, odmah mora i više da se definiše. Evo,
prilike tako nekako, imamo malo trave, malo cvetića. I sad ide još trave. Ali ne mnogo, ne previše. Ovako. I odmah idemo i tamniju boju. Ja volim za tu tamniju da koristim ove šljokice zelene, nekako mi se baš sviđaju. A u suštini ne mora, može bilo šta drugo. E. Ponovo crtam. To su kao stabljike, lišće. E, tako. Otprilike. I sad idemo ponovo. Idemo opet. Još malo cvetića. E, ovi pozadi će biti sitniji. E, stavljam ovako tanji sloj roze. Sad ćete da vidite kako ću to da izvedem. Znači sa svih strana. E, pa onda ide tanji sloj narandžaste. Vi možete da koristite i neke druge boje. Možete crvenu, žutu, koje god su vama, da kažem, omiljene. I možete negde više da ostavite roze, negde više da dodate narandžaste. E, sad preko idem žutu. Sve to u tanjem sloju. Ovako. E. Sada opet ide zelena. Jedna ili dve nijanse. Neću staviti dve nijanse. E, super. I sad opet crtamo cvetiće, samo što su sada ovi cvetići sitniji. E, ovako. Pokušat ću da svaki taj cvet odvojim, da tako kaže, da nacrtam svaki taj cvetić posebno, pa da neki bude veći, neki sitniji, nije bitno, pa neki se više vidi, neki se samo malo vidi, pa je neki samo pupoljak. To je naravno sve tako, ne mora to sad ništa toliko da bude precizno. Evo, super je što su negde ovi cvetići više žuti, negde više narandžasti, pa su negde sitniji, negde krupniji, to je onako fenomenalno. Pa ću negde da pokušam da je više onako obrišem. Pa negde ću staviti da malo bude kao krupniji cvet. I tako, do kraja.
Evo, ovako, kako se to vama čini? Evo, meni su baš slatki ovi sitni cvetići. I opet idem na gore. Opet idem sloj zelene. I još, sada ću još malo samo da ubacim neke rozikaste, žućkaste, negde, negde. Oni su već sada sve sitniji i sitniji. Negde ću pustiti da kao bude veće, da kažem, brdašce. Ovde gde je leptir, tu će već da ide, sad će već da krene nebo. A ovamo recimo ovde bi sa strane mogla kao neko brdašce da napravim. Ovde će ruže, pa bih ovde, evo ovde imam najviše mesta da kao napravim malo veće brdašce. Eto, to se sve onako, da kažem, planira. S tim što ću ovde još malkice da doteram ove cvetiće. Da ih ne bude baš toliko previše. Što više idu na gore, oni su sve sitniji i sitniji. E, pa ću negde malo i da ih obrišem. Prosto ću malo da ih spustim ovako zelenom bojom. A ovde su malo kao krupniji. E, ja mislim da je ovo super. I sad ponovo. Sada stavljam opet malo roze i malo žutih cvetića. Ovako. To ću samo ovde da stavim malo ovako. Ovde može i malo ovako. Negde malo više, negde malo manje. Pa ću ovde opet negdje da stavim i malo narandžaste i na kraju malo žute. Super. Kad radite sa peskom, samo ono što je uz ivicu stakla, samo to se vidi. E, kada dođete do toga da se unutra napravi kao neko udubljenje, one boje koje ne želite da koristite, njima možete da popunjavate unutra. To ću ja sada uradim. Tako, na primjer, imam sad ovu tamnu ljubičastu, ona mi ovog puta neće mnogo koristiti i nju ću da koristim da popunim unutrašnjost čaše, što znači da moram da obratim pažnju da kada stavljam, to stavljam vrlo polako i precizno. Nije strašno ako se pojavi i izbije negde do stakla. To mogu malo i da pomerim, mogu i da ostavim, pošto je u pitanju cveće, pa može naprosto ta boja da se nađe. A ako mi baš smeta, samo sklonim sa stakla i stavim unutrašnjost da se ne bi videla. To je otprilike to. Ja neću sklanjati ono što je izbilo odlično. Či to će biti negde, negde i neki taj ljubičasti cvetić. Isto tako možete da koristite i šljokice. Izgledaće fantastično. Ako koristite, evo ovde kod leptirića je malo izbilo ljubičaste, evo vidite. Što meni sad stvarno ne smeta, to ću tako i da ostavim. E sad, da bih završila cveće, hoću da stavim nebo,
Više neću, ovdje gdje je leptir, tu više ne želim da, da bude trava, tu hoću sada da bude nebo. I sada ću opet da definišem cveće. Kao što sam rekla, ovi sada cvetići su sve sitniji i sitniji. Pa ću to otprilike ovako nekako. I sve su manje i manje definisani. Pa ću ja njih malo tako da gurnem, da se baš i ne vide toliko. Ali opet ću negde neki da ostavim. Ovako. Što su dalje, oni su manje definisani. Evo, ovo je neko, nešto ljubičasto, neki. Šta već, kao žbun, šta god. Što meni to nekako lepo izgleda, ja ću i da ga ostavim. Da se tu malo i provuče. E, sad samo gledamo da to cveće bude što sitnije pozadi. Ovako. Ovdje recimo hoću da stavim malo da bude kao neko brdašce. Ovdje hoću da i dalje bude zelenilo. Pa će nebo ići više. I onda idem zelenom bojom, formiram cvetiće. To su ti neki cvetići u travi. Pa su ovdje sitniji, negdje su malo sitniji, negdje su krupniji, negdje ih ima više, negdje malo manje. Ovdje sam planirala ružu. Tako da sada je i vrijeme da da i tu malo to, da kažem, popravim. Ta ruža, pošto je ona ona je napred i onda će ona biti malo krupnija. Ovi drugi cvjetići, oni su tamo pozadi i onda se oni toliko nisu u fokusu i toliko se i ne vide. Nisu tako bitni da budu precizni. Sada je i vreme da stavim i drugu nijansu, pošto ja radim sa dve nijanse zelene, vi ne morate, možete i sa jednom. Nećete da pogrešite. Ovako. Sad meni treba ovdje tamnije zelen da bih mogla da nacrtam listove i stabljiku. I to mi je sada malo lakše zato što imam ovo na staklu pripremljeno. Po tome i radim. Znači ta stabljika je malo deblja.
Ovako. Sad ću da napravim jedan listić. Za list koristim svetliju i tamniju zelenu. I ovdje ću ovako da završim otprilike list. Malo ću da smanjim to. Ne želim da baš bude toliko, da kažem, upadljiv. I toliko veliki. Tako da ću to malkice da smanjim ovdje. I ovdje ću samo da napravim kao neka, kao neku travu. Mogu da dodam još neki cvetić. A s ove strane, tako nekako, otprilike, s ove strane ću već da stavim, već mogu da stavim i plavu. I ovdje imamo još jedan listić. Njega treba da crtam tamnije zelenom. Može čak i crno, može i nekom drugom tamnijom nijansom, da bi se naprosto, bitno je samo da se vidi taj list. Ovdje stavit ću malo brown, čisto da bi ga malo istakla. I ovdje isto. To je sada sitno, pa mora malo i da ide, da kažem, preciznije. Ovdje ide još malo cvjetića i onda završavam samo nebom. Stavit ću samo žutu i roze. I mogu malo da dodam i nebo da bih lakše definisala. Da bih lakše definisala i list i ružu i ovo cveće u pozadini. Tako.
I ovdje možemo da dodamo još neki cvetić. E sad bih mogla malo da stavim narandžaste ili samo žute. Ipak ću staviti narandžastu i žutu. Tako. I malo plave da bih definisala. Što se mene tiče, meni već tu se završava livada i cveće, sada ide nebo. Pa to tako i definišem. Ovdje ide još jedan listić. Morat ću da iskoristim tamniju i svetliju zelenu. Vidite, traži malo preciznosti ovaj deo već. Evo, dva lista završavam sa tamnijom zelenom, koliko god mogu da to lepše definišem. I odmah stavljam pozadinu, odnosno nebo koje je plavo. E, šta je ispalo? Ispalo je, to je to. Znači, otprilike da dočaramo listiće. E sad nastavljamo s ove strane samo nebo. Ako nam se čini da nešto možemo još malo da doradimo, popravimo, to sad nam je prilika. Pa će se tako neki cvetići više vidjeti, neki manje. Eto, tu nam je sad sve do detalja. A ovdje gdje je leptir, idemo samo plavo nebo. Koje možemo da prošaramo ukoliko želimo. Malo možemo da stavimo
bele šljokice i plave ili par nekih nijansi. Zato što nebo nikada nije, da kažem, iste nijanse. Uvek je negde tamnije, negde svetlije. I to ćemo da dočaramo tako što ćemo u istu kašičicu staviti više različitih nijansi plave boje. Ja sam stavila i svetlije plavu i tamnije plavu i plus bele šljokice. Volim taj sjaj i sada idem samo otprilike tako, samo prospem pa šta gde padne. Da tako kažem. To ću da ponovim. Znači, pokušat ću da pokažem. Znači, stavila sam na kašičicu svetliju plavu, tamniju plavu i bele šljokice. Sitne, sitne bele šljokice i sad ovako šaram. Vidite? To onako baš izgleda simpatično. Pa ću sad samo malo da stavim samo obične plave. Tačnije, samo svetlo plave. Kada dopunimo otprilike možda do ovde, možemo da krenemo sa leptirom, ali ne možemo odmah, znači moramo malo još da dopunimo, zato što ćemo leptira crtati od sredine ka dole. Ali sada možemo da završimo ružu. Moram da dodam stabljiku. Sad nebo. Sad ćete da vidite kako ću da opada pomerim. Da to malo tako stanjim. Da bi ova ruža izgledala što lepše, morat ću da koristim tamnu i svetliju boju. Odnosno više različitih nijansi. Tako da evo ja baš nešto razmišljam koje boje bih mogla da stavim. Evo, ja ću ružu da crtam u narandžastoj i beloj boji. To mi se nekako sad trenutno slaže. Čim stavim narandžastu, odmah ide svetlija, odnosno mogu prvo malo žute i onda ću odmah da stavim maka. Onda ću odmah da stavim i malo bele. Ću malo
da posvetlim belom i onda da bi se videla razlika, završavam narandžastom. Tako. E, sada mi treba neka tamnija. Ja ću da stavim ovako malo brown, ali vrlo, vrlo malo. Samo tek da bih odvojila te listiće. I da naglasim, da kažem, te konture. Nije mi cilj da se ova brown vidi, samo mi je cilj da ovaj da istaknem. Ide ovako. Morat ću još malo da stavim brown. E, morat ću da dopunim sa ovih strana, da dodam nebo, jer mi već boja klizi. Ponovo ću onako malo da prošaram sitne bele šljokice, tamnija i svetlija plava. Tako. Ovo hoću da obrišem, da sklonim, to samo prosto ovako pomerim. Tako. I morat ću još malo da dodam plave. I ovdje gdje nam je leptir. Tako. I s ove strane. Ovdje ćemo još jednu malu ružicu da nacrtamo. To bih mogla odmah. Da. Znači, ipak ovdje još malo da dodam da ne bi pobegla boja.
Ako vam je teško da stavljate ovako različite nijanse, vi možete i samo jednu nebo plavu. Isto će izgledati ok, potpuno će biti u redu. E, ovde dodajemo još jednu malu ružicu. Probaću ovako da je napravim mesto. Trebam ja ove zelene. I prosto samo dodam kao njenu stabljiku, ovako. Samo malkice ću još da je označim sa ovom brown. To će biti vrlo, vrlo malo i sad idem na aranđastu. Ups. Sad ću samo da definišem ružu. Tako. Tačnije, ovo je njen pupoljak. E, sada treba da nastavim. Onu našu ružicu. Opet narandžasta. Opet malo žute. Tako. Ovako. Stavit ću i malo bele. Super. Pa opet idem naranđastu.
Ovde samo moram malo preciznije. I to je otprilike to. To ću još preciznije kada budem dodala nebo. E, sad moram da dodam i unutrašnjost. Opet ću da koristim onu ljubičastu koja mi neće trebati za ovo konkretno. E, vrlo vodim računa da ne dođe do stakla, jer sada već ne želim da se vidi. Kada sam dodala plavu, sada mogu da završim ružu, da što bolje definišem. Dodat ću još malo narančaste i to je otprilike to. Evo, jedva čekam da skinem ovo što sam završila, da skinem acetonom. Evo da vidimo kako ta ruža izgleda. Jer ovaj crtež malo čak izbunjuje, a sad imam priliku da popravim ako mislim da nešto baš i nije ispalo kako treba. Evo, sada ćemo malo da skinemo acetonom. Evo, skidamo sada acetonom da vidimo kako to izgleda. Pa nije tako loše. E, malo je bilo teško, zato što sam nacrtala baš sitne ruže. Bilo bi bolje i sljedeći put ću se potruditi da nacrtam neku krupniju ružu, to će onda izgledati mnogo lepše. Ali i ovo uopšte nije tako ispalo loše. Ok, podsjeća na ružu, super. Sad imam prilike da to još malkice popravim. Što se mene tiče, ja sam zadovoljna, to je u redu. I ovdje sam napravila mjesta za još jedan mali pupoljak. Eto, čisto da bi ih bilo, da kažem, tri. E, neću više ništa da je diram, imam utisak da ako bi još malo dirala, da bi možda nešto i pokvarila. A ovo ne izgleda uopšte tako loše. Evo, ovdje sam isplanirala još jedan pupoljak. Naravno, sve bi to bilo lakše i brže da sam crtala krupnije ruže. I to ću sljedeći put i da uradim. Mada nije ni ovo loše. Vrlo, vrlo pažljivo.
ću naranđaste i brown. Tako, i sad može malo brown, čisto da definišem. Super. Kad vam ovo ovako pobegne, evo sad da vidite šta ćete da uradite, jer naprosto dešava se ovaj, ja se fokusiram na taj jedan crtež i onda mi ovo sa strane promakne. Ovako, ništa, samo pozadinom obrišemo to gde nam je pobeglo. Evo imam malo ove ljubičaste, nije da nešto smeta, ali opet hoću da se ne vidi, i hoću vama da pokažem kako se to sada briše. Opet da dodajem plave. I od ozgo. Može još malo narančaste na sredinu. Evo. I sad samo definišem. Zato što je ta ruža pozadi, ona i nije tako toliko precizna. E, tako. E, sad radimo leptira. Taman je vreme došlo za našeg leptirića. Sada crtamo leptira. Ja sam rešila da ona tamnija boja kao okvir može crna, a ja ću sada koristiti teget. Ovako. E, ona mi samo služi da napravim tu, da kažem, ivicu. A onda ovako. E. A onda ću, a leptira bih crtala nekom svetlijom bojom, nešto ću narandžasto, žuto. I sada je već, sada odmah stavljam i tu boju. I sada pravim definiciju. Evo ga. I sa ove strane. E, sada sam se setila da bih mogla malo da ubacim i žute. Sam ovde na sredinu. I izguram ovako ovu ivicu. E, vidite sad kako mi znači ovo što sam napravila skicu. I ovo ovde mi već ništa ne treba. Tako. E.
Ako želim da prošaram još nekom bojom, ovaj kroz naranđastu, da to krilo leptira bude, ne znam, možda bih mogla i neke tamnije linije da stavim. Sada mi je vreme za to. Evo, ja ću pokušati malo da se igram, pa šta ispadne od toga. To baš i nije tako jednostavno. Ovako. Pa ću ja to onda ovako, malo da prošaram. Moram da vodim računa da baš... Ako ne izgleda nešto lepo, da mogu odmah da... Da tako kažem, da stopiram. I što se tog šaranja tiče, ovo mislim da je sasvim dovoljno, nema potrebe više. E, sad opet ide telo leptira. A, da vidim koje ću boje. A, mogla bih malo samo ove tamno teget. I onda bih stavila brown i naranđastu. Možda čak i brown i žutu, sad ću da vidim. I sad crtamo. Mogla bi sad samo čisto eto malo da prošaram sa ovom žutom. Ovde čak na sredinu mogu da dodam i malo roze, zašto da ne? Sa ove strane, pa mogla bih još malo plave da popunim, pa ću onda da izguram. I sad ponavljam proces sa teget. I odmah naranđasta kojom popunjavam krilo. Ali samo u ovom delu. Moram ovo kašičicu mi još da spustim. Da bismo imali lepšu simetriju.
To je to. Tako. E, ovdje gdje mi je telo leptira, idemo opet brown i žutu. Moramo da vodimo računa, pošto ipak pesak ima taj neki pad. I onda je zbog toga bitno da se to radi vrlo polako i pažljivo. Ovako. E sad ovdje... Ovdje mi je već brown, gdje mi je brown skliznula, tu ću da dodam, da je samo vratim. To mi brown ne treba. Mislim, nije strašno, ali nisam je planirala. Ovako ću samo vratiti. Ja sad ovdje mogu da napravim neku interesantnu linijicu nekom drugom bojom. Naprimjer, mogu malo teget, mogu malo žute da dodam kao što sam... E, ovo je već lakše zato što ima takav pad. Tako pa ću opet naranđastu. Malo opet žute. Ovako nekako. E sad ovdje mi nedostaje teget. Sad ću da vidim kako da je dodam. E. Sada već mogu da završim sa teget. E, super. Evo, super. Teget prolazi baš tu gdje treba. E, s ove strane je bitno da bude nebo, a ne narandžasta. Pa ću se to potruditi da malo obrišem. Ovaj maleni deo, to sam rešila da bude brown. E sad s ove strane, sličan postupak. Ide drugo krilo leptira. Evo ovako i onda onom bojom u kojoj želim da bude leptir, kod mene će to da ostane narandžasta i sad guram.
To je to. Super. I ovdje mi je super da ovaj napravim čisto neku šaru, mada moram da vodim računa da ću to isto morati i sa druge strane. Pa nije baš, pa ne bi trebalo da preteram. Ali kako odoleti da leptir nema bar neku šaricu. I ovdje sad to ide lagano. Jer prosto pesak tako pada i onda je to vrlo jednostavno da se crta. Idem skroz do ove linije gdje ide krilo koje će biti teget. E tako i to je ispalo vrlo interesantno. Kako li ću to isto s druge strane, to već ne znam. Vidjet ćemo. E sad sa ove strane ide telo leptira, rekli smo da je to nešto kao brown i narandžasto. Ne, zapravo brown i žućkasto. Može malo žute. Da, pitiš malo brown. Tako, sa ove strane već mogu da dodam tegiti da završim to krilo. Probat ću što preciznije da spojim sa ovom stranom. Morat ću još malo da dodam teget. Ona sad sasvim jednostavno klizi. Tako pada i onda to... To bi trebalo da izgleda lepo. E, super. I to je to. Ostale precizne linije mogu sve da popravim pozadinskom plavom bojom. I tako... Ova strana leptira mislim da izgleda odlično. I sad ide ova druga, koja će vjerovatno malo biti komplikovanija. Ona linija koja je teget. Sad ide. Zatim završavamo ovu stranu gdje ide telo i glava leptira. Vidjet ćete, to ću moći malo i da popravim. I sad opet narandžasta.
E, ovo treba da popravim ovde, s ove strane, ovo ne želim. Mora da se pogode ove fine linije. Ja sada ću da koristim brown. Super. E, s ove strane izgledaće fenomenalno da nacrtam neki oblak, da bih mogla da popunim do one druge strane, do leptira. I sad idemo oblak. E ovako ću, koristit ću tamnije plavu i belu. E, pogledajte se. I opet tam nije plavo. Ali tanak sloj. E, pogledajte sad kako crtamo. Ne ovom, ne ovim štapićem, već ovom drugom stranom mi je lakše da crtam oblak. Pravim kružne pokrete. Tako, pa sredina sad ide samo bela. Pa opet idem tamniju plavu. Super, pa opet idem belu. Tako ću belom i da završim. A, tako nekako.
Opet ću malo da prošaram belim šljokicama, čisto zbog tog lepog sjaja. Ako želim da nacrtam i sunce, ono će ići malo gore i bit će sitnije. E sad. Sada treba da se trudim da što više ono što sam sa ove strane, tu šaru, da što više ponovim i sa ove druge strane. Što mi uopšte neće biti lako jer više ne ide, ne pada pesak kao s one strane. Znači morat ću to da bukvalno da nacrtam tako da bude. Znači idemo prvo roze. Neka količina roze. Pa jedna žuta. Tako nekako. Žuta linija, ali ona će morati još od ozgo da pada. Dobra stvar što sam koristila ovu tamnu plavu za pozadinu je da ako nešto ne ispadne kako treba, ako se ona nekako čudno razlije ili šta već da se desi sa njom, ja ću iskoristiti da to bude kao oblak. Dobro. Možda neću uspjeti da baš napravim identičnu šaru kao sa druge strane, ali pokušat ću. Mislim, neću sigurno uspjeti identičnu šaru, evo već vidim da od toga nema ništa. I što sad radimo? Ove vertikalne linije su generalno najteže da se izvedu. Tako, ovo opet malo roze. Pa šta ispadne, ispalo je. Od prilike, ja ću pokušati da to izvedem što sličnije. Međutim, nemoguće je. Ali evo i da liči pa je super. E sad mi je cilj da sa ove strane vratim ovu narandžastu tamo. Što ću da uradim? Samo što ću morati još jednu i ovo. Morat ću da dodam ovako nebo.
Pa sad vraćamo. E, tako. Biće teže izvesti onu teget stranu ovde. Evo, ja ću pokušati da malo to skliznem. Iako nije baš tako precizna, nije strašno, bitno je da se ne izmrlja. Dobro je. Aj, super. Nije ispalo tako loše. Sada ću pokušati i ovo, vidjet ćemo kako će to da ispadne. Moram sad tu liniju da dovedem do glave leptira. Vidite, baš i nije tako jednostavno, kažem ti. Sve te linije koje su vertikalne se jako teško peskom rade. Evo, to ćete i ovdje moći da vidite. E, moram da se potrudim da se ne razmrlja ta linija. Tako da, evo, ova strana se najteže radi do sad. Ovdje su mi se malo izmešale boje. Nije tako strašno. Probat ću to da popravim. Zato je pesak i ušte jednostavno. I on prosto beži i sada ga vraćam. U sve to ovdje s ove strane treba još da dodam i teget. Ali teget je manji problem, s obzirom na to, evo, ovo mogu bar da obrišem lagano. Super. Teget je manji problem zato što ako nešto ne ispadne savršeno, napravit ću da je to kao
jednostavno oblak, pa ću moći to da obrišem. Sada moram narandžasto da dodam i da pokušam da ovo rešim, kako znam i umem, ovu sredinu. Ovako. Pokušat ću da dodam malo jednu žutu liniju. Da bi izgledalo što sličnije. Neće biti isto kao s te druge strane jer naprosto je nemoguće da bude isto, ali pokušat ću. I nije tako loše. Uopšte nije tako loše. Sad razmišljam da li da pravim još neki oblak, pa i mogla bih još jedan malo manji s ove druge strane. Kao prošli put, teget, bela. Još malo teget. Opet bele. Dodat ću još malo teget. Na kraju dodajem nebo plavo. E, sada trebalo bi da završim sa narandžastom i ako uspem, da dodam teget
Pokušat ću. To će biti vrlo teško, tako da neću da preterujem, probat ću sa malom količinom, pa kako bude. E pa evo, uspela sam nešto. Super, i nije tako loše. Odlično. Zapravo i nije uopšte ispalo tako loše. Ups, e. Moram da se potrudim da ova narandžasta ne pada preko. Tako što neće biti u dodiru sa staklom. A ja ću ovde probati koliko god bude mogla da spustim ovu teget. Nema potrebe više, mislim da je ovo skroz u redu. Odlično, to je onako kao senka. Jedva čekam da obrišem lage za nokte da vidim kako je taj leptir naš uspeo. Evo, pošto se ovde malo kao razmrljalo, ja ću probati da popravim tako što ću da stavim čiste plave i probat ću samo da pomerim od ivice stakla. E, morat ću jako pažljivo da ne bih gurala ove ostale linije. Neće to moći baš mnogo da se nešto popravi, ali neka bude makar kao ta senka uz ivicu leptira i s ove strane. Evo, sve u svemu nije tako loše. I ovde može da dođe opet neki oblak. A sada ću opet belu. Pa još jedan sloj tamnije plave.
je što se mene tiče, mogu da nastavim sad samo nebo. Tako. Mislim da sam sunce zaboravila. Sad ću da vidim da li ima negde mesta da ga ubacim. Jedino ovdje kod ovih oblačića. Pa mislim što da ne. Eto da vam pokažem kako se radi kad zaboravite sunce. Maš. Sunce će biti kao dalje i bit će malo sitnije, pošto već nije nacrtano ranije. Ako ide bela. Ja obožavam da sunce crtam onako školski sa sve zracima, ne znam vi kako crtate sunce. Baš mi napišite u komentarima, baš bih voljela da čujem kako vi crtate sunce. Je li ima zrake ili nema? Da vam kažem pravo, nekad ispadne ko jaje na oko. Dobro. E, sad crtamo zrake. Čak ću malo da ove zrake, čak i do oblaka. Tako. Malo još sa strane nema plave. Radite žuta. Sad ću samo da definišem sunce, da bude što pravilniji krug. Dodat ću još malo žute, vrlo malo. E, super. E, nažalost, ovdje se već na gore neće vidjeti oni zraci. Ali nije strašno. Thank you.
Pa kako je došlo skroz na kraju, ovo sunce nije ispalo tako loše. Popunjavam. Dodat ću malo još belih šljokica. Čisto je to da malo prošaram i da malo dodam nekog sjaja. Gledat će interesantno. Ovako. Ne previše. Pa opet nebo plave. I to je to, samo završavam sa nebom. Jedva čekam da skinem ovaj lak za nokte da vidimo kako nam izgleda leptir. Ja mislim da je fenomenalan. Ovog puta, zato što je slika bila vrlo zahtevna, nisam stavljala čašicu u sredini, tako da će ovo biti saksija za tjelansiju, ukoliko želim tjelansiju, naravno. Može da se stavi neka mala ukrasna svećica od ozgo. E sada lak za nokte brišemo acetonom sa spoljašnje strane. E, on je poslužio svrsi. Sad ćemo i da vidimo taman da li je to ispalo kako treba. Evo, ne znam kako se vama čini, ovaj leptir nije ispao uopšte tako loše. Pa i nije. Naravno da uvek može bolje. Evo i ostatak slike. To je to.